Dosta toga je planirano u ovoj godini i narednih godina. Ono što jeste, što je planirano akcionim planovima koje prate ovu strategiju, da u naredne dve godine bude izdvojeno 5,2 milijardi iz sredstava koje su iz obaveznog osiguranja u slučaju nezaposlenosti, koje su planirane finansijskim planovima Nacionalne službe za zapošljavanje. Znači 5,2 milijarde u ovoj narednoj godini, a čak 6 milijardi za ovu svrhu u trećoj godini akcionog plana. I takođe u sklopu redovnih programskih aktivnosti za podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom iz budžeta Republike Srbije za prve tri godine ove strategije predviđeno izdvajanje 550 hiljada miliona dinara. Znači, to je ono što je, ja sam sada pogrešno rekla, 550 miliona dinara je predviđeno ovim budžetom. Tako da je nešto to što je planirano za naredni trogodišnji period sa tačnim merama, sa tačnim aktivnostima u određenom vremenskom periodu, a ono što je sada rečeno, trudit ćemo se, i to i jeste naš cilj, da pratimo ove indikatore u redovnim vremenskim intervalima, da vidimo da li smo na tom putu koji smo sebi zacrtali, i u odnosu na indikatore koje budemo pravili ćemo i korigovati sve naše aktivnosti, i upravo i cilj ovakvog programa i u ovo teško vreme jeste dostizanje tog socijalnog i ekonomskog blagostanja svih naših ljudi u Republici Srbiji.